Zdravo svima! Dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo mekike. Pripremimo sve što nam je potrebno. U 400 ml tople vode dodamo 10 g suvog kvasca, jednu kašičicu šećera. Promešamo i ostavimo da kvasac malo nadođe. U činiju sipamo polovinu brašna od ukupno 600 g koliko nam je potrebno. Napravimo udubljenje u sredini. Dodamo jednu kašičicu soli, nadošli kvasac, 50 ml ulja. Dobro promešamo varjačom. Dodajemo ostatak brašna i nastavimo da mesimo rukom. Kada smo zamesili, testo prekrijemo folijom i ostavimo da nadođe. U tiganj sipamo dosta ulja i zagrejemo. U činiju sipamo malo vode. Kvasimo ruke i uzimamo pomalo testa. Razvučemo i stavimo u tiganj da se prži na srednjoj temperaturi. Dok pržimo mekike, prelivamo ih uljem kako bi bile vazdušaste. Okrenemo i na drugu stranu. Pržene mekike vadimo na tanjir na koji smo stavili ubrus da upije višak masnoće. Mekike pospemo šećerom u prahu. Mogu se jesti i slane. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!